Ima tamo još tri kanalizacije koje treba da se... Da, ali da vas pitam za ovo gde sam ja bio, ipak je rešeno. Pa to je skoro rešeno, da, taj deo. Šta su uradili? Da. Tu je vaša CV, evo je dole. Jeste, dobro. Da, i tu je napravljena nova šahta. Radili su da vome i to sad treba samo da se tu ubode jedno u drugo. Da. I da ide. I da ide tamo. Da, ali ima tamo još pravno kanalizacije. Ove respo kuće tamo ima, ima 30 kuće koje se treba da dovedu ovamo. Na isti način. Da, isti način da se povedu tako. Znači tu mora da se... Tako bi trebalo. Na isti način pa da se poveša. Da se poveša. Jer i to da bi bio rešen problem. Uh-huh. Onda bi sve bilo rešeno kad bi to uradili. A ima i ona voda iz tunela da se uvede i onda bi završili sve. A ono tamo s one strane što se... To s one strane se treba strpati. Tako je. Igo. Smrdi, zajazilo. Smrdi, nema onda to ne možda. Da, da. Cijelo leto smrdi, nema šanse. Znači to s one strane se zatrpa. A jeste popo. Razgovarali da si i ove kuće tamo rešio, ne istina? Da, pa i on to pričujemo da i oni reče tamo pre. Dobro, ipak su korektni bili. A? Ipak su bili korektni. Pa jesu, jesu, ali ovo iskopate stvarno, da koliko je to bilo, da koliko duboko dove. Iskopate ljudi, sad radim. Ja sam bio pre nedelju i po dana i od te priče krenulo sve. Jeste, znam, znam. Dobro. Ali sad još tamo kad bi rešili to, onda bi bilo rešeno za celo naselje. Da rešite celo naselje. Tako, za celo naselje i ne bi imalo problema nikakvi više. A ovi putevi gde su prolazili kamioni? E pa, oni su sve to upropastili. Sve su skrotili cevi i onda tu izlazi kanalizacija, gore izlazi. Kuća gore kod ljudi, svuda izlazi. Znači... Sarlak smiren sad konačno ili? Pa nije još, se ono tamo ne reći, tamo čak. Ne, ne, mislim ovo klizište. Pa ovo je, ja mislim da je u redu sad. Ja mislim da je rešeno. Daj Bože da je u redu. Daj Bože da je u redu, ja mislim da je.